neki istorijski podatak. Slovenije ne prosto me glupost. A ti ne znaš kad je kosovski boj bio, to je glupost. Dobro to. Ne, ja govorim, ne govorim za ovaj kviz. Nego kviz per Bora i Bajeta. 25 pitanja. A ti glup Bora, ne, ja ti glup dečko. Ti glup. A druže, postoji milion pogleda na glupost. Kapiraš? Ti gledaš da Mikjevi 25 pitanja je kompetentnost. Ne, meni to nije, ne znam. O, nisi glup, tako, okej, nisi glup. Pomenu su stavovi, stavovi glupi, a ne toliko ko zna, nego stavovi rade na glupi. Luda ima tako neke nenormalne... Gazi me, gazi. U životu nisu da neko tako može shvatiti pesmu kao ona. Žena peva, kazni me, kazni Luda, peva, gazi me. Šta što učini crni i Adrane, ova peva, Dragane, šta učini crni i Dragane. Ja sam pevala Šekrizada kad sam bila mala, gde si sada, gde si sada? Uopšte ne uključi mozak da vidi da li je to logično ili nije. Znači, ja to bi isto jedan brzo glup. Pa ja ću da budem...